Dame i gospodo novinari, dobar dan i dobro došli na konferenciju za štampu naše koordinacije Saveza za Srbiju. Pre svega, želeli bismo da se referišemo, odnosno da se osvrnemo na to što se desilo u nedelju, odnosno na brutalno premlaćivanje dvojice članova Narodne stranke, tačnije predsednika gradskog odbora Narodne stranke u Vranju i njegovog zamenika. Ne samo da su oni pretučeni, nego to režimu nije bilo dovoljno, nego se pristupilo jednoj bestijalnoj gebelsovskoj, rekla bih, propagandi, pa smo imali tako danas iz usta poslanika Markovića tešku optužbu da su navodno ljudi iz Narodne stranke pretukli jednog njihovog člana biračkog odbora. Moram da podsetim i novinare i srpsku javnost da je to laž i da je čovek koji je bio predstavnik RIK-a u nedelju i bio je prisutan na tom biračkom odboru gde se navodno desio brutalni napad na člana Srpske napredne stranke od strane ljudi iz Narodne stranke, on je rekao da nije bilo ama baš nikakvog napada i da nije bilo nikakvih problema na tom biračkom mestu. Dakle, iako je to rečeno u dnevniku RTS-a, iako je to obnarodovano kao istina, to za Srpsku naprednu stranku ne važi i danas tobože zabrinuti narodni poslanik Marković još zabrinutije pita ministra policije i tužilaštvo da li će pokrenuti proces protiv ljudi iz Narodne stranke koji su tukli, navodno tukli njihove članove. Istina je sasvim drugačija. Istina je takva da su upravo oni koji su stradali ljudi iz Narodne stranke, da su oni tučeni ispred njihovih, odnosno naših prostorija, stranačkih prostorija u Vranju. Istina je ta da je prvi put posle dužeg vremena normalna Srbija ustala i ujedinila se i stala na stranu ljudi koji su brutalno pretučeni. Ja i sa ovog mesta želim da kažem da tako počinju najružniji režimi. Prvo vas zastrašuju, onda vas pritiskaju, pa vam prave crne liste, pa vas onda premlate, a onda počinju i da ubijaju. Ovi još nisu počeli da ubijaju, ali svih ovih nekoliko stvari koje sam nabrojala rade. I zato je krajnji rok da i narod u Srbiji, ali i međunarodna zajednica koja monitoriše put Srbije ka Evropskoj uniji, jer ovi se kunu da idu ka Evropskoj uniji, vidi šta se ovde dešava. Ovde se rađa nešto što ne pristoji jednoj staroj evropskoj zemlji i narodu. Hvala. Ako ima pitanja...